Ćao svima, dobrodošli u još jedan video, ovaj put s Autokomerca, jedna rođendanska sesija Mihajla i njegov ples po ovoj stazi, mislim da je oborio rekord iz celog šampionata, da niko nije vozio brže od njega. Ipak, ja nisam taj lik i sada, sem ovih izuzetno agresivnih zagrevačkih manevara, vidjet ćete neke moje prosečne krugove, evo ga Mihajlo sa strane, neki stručnik koji se već izvrnuo. Čekamo gospodina Arsića da nas pretekne i polako krećemo. Ovo nam je bila treća sesija u nedelju. Katinci su nešto baš dobri bili na Komercu. Dosta konstantni. Bilo je par kartinga koji su malo bolji, desetka koja je cele sezone bolja. I ovo veče je bila i devetka isto dosta dobra. S kojom je Mihajlo postao najbolje vreme. Uglavnom krećemo, pustili smo Arsu da brlja ispred. Gospodin Super GT našeg šampionata. Znači šesti. Tako da krećemo malo se zezamo. Mihajlo nas je pustio, pošto je objektivno bio dosta brži od nas. On je vozio 49-ke i u prethodne dve sesije, pre ove, evo ga već prolazi. A onda u ovoj sesiji je vodio 48-8. Svaka čast, šta da kažem, još malo pa će onog malog Rusa da prestigne kako je krenuo. Imamo ovde agresivan manevar, Arsa je već obiđen. Ovo nam je tek zapravo prvi pravi krug. Pa šta znam, bilo je onako fino voziti, malo hladno. Iako sam ja samo u duksu bio, mislim da nije bilo više od 7-8 stepeni sada u ovoj poslednjoj. Evo jedan lep obilazak Arse i Arse je, mislim, imao dosta slabiji karting. Vozio tu neku četvorkicu i on je bio na 51, što nije onako reprezentativno njega vožnje, obično vozi brže. Tako da malo nije imao sreće s kartingzima. Ostali su bili, a rekao bi se vi, ostali su bili bolji, ali evo kad se prave ovakve greške, onda se nisam ni odvojio od njega, tako da malo negodovan je glavom. Nastavljamo u vožnju. Mihajlo je već poprilično lepo otpičio, zato što tipa ovaj krug mislim da je bio oko 51, što je dosta sporo. A ostali svi su mi bili u niskim 50-icama i to čak s tim da sam dosta menjao kako ulazim u te prve dve krivine na Komercu. Tu sam trebao da isprobavam malo stvari, da vidim šta će doneti malo bolje vreme. Imao sam želju da uđem u 49 konačno, ali to nisam uspeo. Ipak 50.2 i nešto, ne znam, mislim da piše na thumbnailu, a verovatno ću staviti i u description koliko tačno. Sasvim zadovoljavajuće s obzirom da pakujem, ja mislim sad 122 kila sam danas. Uglavnom, Mihajlo nas je pustio opet. Mislim da je on skonto da mu je dosadno da vozi sam. Tako da nas je pustio, ne znam da li je Iza i Arsu propustio ili ne, pošto ja nisam. Uglavnom, definitivno je gurao na ovim nekim pravčićima. Tako da je bio dosta zalepljen već sada, čini mi se, iako ga ne vidim u senci, mislim da je bio dosta blizu. A ono što znam sigurno jeste da me gurao na ovom startnom pravcu, iako to nije nešto doprinulo, ovo je prvi krug bio koji je bio 50, ja mu dajem thumbs up, znači da je gurao. Znači da je gurao. Ovde prolazim malo šire, mada ovaj ovako širok malo ulazak na ovu drugu se meni pokazao kao da je okej. Tu sam uvek sam u niskim 50-icama. Sad ne znam, komentarišite ako neko stručniji gleda ovo, da li tu treba i dalje da potenciram da budem usko. Ovde naravno Mihajlo piče i ovaj njegov karting jako lepo išao. Iako ne znam da li je samo do kartinga ili do njegove kilaže, u srednjem delu smo isti. I taj srednji deo ja generalno ok vozim, tu mi pomaže čak ta moja težina. Međutim, sad ćete vidjeti za koji sekund bukvalno na pravcu bukvalno ode. I evo, u real time-u kako se odmiče za par kartinga dužine. I to je to. Bukvalno to je to. Ovaj peti krug čini mi se i svi ovi krugovi su moji, barem 50.4, 3 i tako nešto.
a Mihajlovi su na 49, pa sredine, ja mislim. I to se vidi, evo sad, kako izađemo na neki pravac, on tako samo povećava svoju prednost. I tu je ono da ne mogu da se nosim s njim svakako. E sad, ovamo kad dođu krivinice, pa mislim, ni tu nisam brži, ali makar držim to neko odstojanje, ko ovde deluje malo po snimku da sam prišao. Nisam siguran koliko sam prišao, koliko je ono kao samo zavara, zato što je kao krivina pa delo je da je bliže, a onda evo sad, mislim, ja nije ni krug prošao, već je otišao skoro ceo pravac, tako da svaka čast, stvarno što reći sam svaka čast, rođendanski ples, ovo je inače moj najbrži krug, 50.2 nešto. Mislim da sam malo bolje mogao obilaziti i obulakat krivinu, no nije to tako loše mi izgledalo. Sada kad gledam, mislim, sve je to okej, okay, ovo, mislim, nema ništa pretrano da se komentariša, ovo je sve gazdo daske i to je to. Tako da, ovde ulazak malo sam kasnije kočio, iskoristavao to, to kočenje za rotaciju, tako da ovo je sve bilo okej, okay. Ovde čak relativno ravno držim volan, sve onako po PS-u, što bi se reklo, jedan lep krug i to je to. Se tiče ostatka. Zapravo da, bili su još dva momka na stazi, jedan onaj stručnjak što se krenuo na početku i neko dete, čini mi se. I da, meni iskreno nisu nešto smetali, zato što okej, vozili su sporije, ali ono, mislim, dođeš, obiđeš i to je to. U prethodnim sesijama je bilo malo više ljudi, pa nije bilo baš za neko preterano jurenje vremena, iako i u tim sesijama ja sam bio poprilično konstantan, 50.3-4, mislim, bilo najbolje vreme u tim drugim sesijama. Da, ovde sam vozio 10, ovo je prvi put da sam vozio 10, da su dosta vremena. I generalno, mislim, je okej, bilo sve. Baš bukvalno nema šta ni da komentarišem pretjerano, jer zapravo od ove najzanimljivije sesije ja opet nisam imao ni sa kim da se trkam. Mihajlo dosta brži, a ja dosta brži od Arse koji je bio u toj četvorkici koja je malo lošija. Tako da, ovaj, nije bilo nešto pretjerano zanimljivo, sem eto tog najbržeg kruga. Šta znam, ovde nekako ta lakat krivinica, ne znam, tu ću probati. Vidio sam da Mihajlo ulazi dosta dublje, pa onda da oštrije okrene karting, ali mislim da ja ne smem toliko da usporem, da ne mogu to da sebi priušti praktično. Tako da, ovaj, ništa. Evo, još par krugova, mislim, do kraja, nema poente, možda ni da produžavam ovo previše. To je to što se tiče ove nedeljne vožnjice. Ako neko gleda da nije subscribe-ovan od moje tri pogledalca na videima, subscribe-ujte se, lajkujte, nadam se da će biti zanimljivih videa, ne samo s ovog kartinga. Šta znam, vožnje nekih malo boljih automobila i toga, vidjet ću nešto da ubacim. Nisam ni siguran sam šta želim, a ne želim da se snimam afas blogerski, to definitivno neću raditi. Tako da, eto. Ništa, svako dobro ljudi i evo ovako bukvalno na pola staze vas ostavljam. Vidimo se u nekom narednom videu. Ćao.